Dakle, ajde, kakav dijalog može da se vodi kada vi kažete nema table, a evo snimka kako se kida tabla? Kako kidaju tablu. Isti oni koji su doneli kutiju sa miševima pred Skupštinu Vojvodine. Isti oni koji su gađali policiju. Kažete šta policija radi? Pa šta je zadatak policije? Pa to nije država, to je hipi komuna o čemu vi pričate. Da kogod hoće blokira šta hoće zato što ima pravo i šta policija ima koga da bije? Pa policija i ne bije kad ne mora. Ali kad neko bije policiju, onda policija mora da... Nemojte da vičete, Lazoviću. Vidite, ali ovo mi je drago da vidimo od poslaničke grupe koja svaki put diže poslovnik zbog dobacivanja kako lepo dobacuje kada je tema koja im ne odgovara i kako se njihove neistine koje ovde iznose ruše kao kula od karata. A ko je zavrtao ruku novinaru Kontravizije u Nišu, gospodine Lazoviću? Da niste vi lično? Lično ste čoveku zavrtali ruku. I onda se pitate, a šta je smešno? A šta je smešno? Smešno vam je to što ste novinarima zavrtali ruku. Odlično. A juče ste novinarku gađali telefonom i udarali u glavu. I to je smešno. Jer vi ćete da odredite koji novinari smeju, a koji ne smeju da rade. Vi ste ti koji će da kažu ko može da radi u ovoj zemlji, a ko ne može da radi ovdje. Samo nemojte da dobacujete. Vi ste ti koji će da kažu šta može da se gradi, a šta ne može da se gradi. Nema države, nema institucija, nema ničega, nema dozvola, nema vest, to sve pada u vodu. Dok vi ne date dozvolu, dok vi ne kažete da nešto može da se gradi, ne može da se gradi. Ko ste vi? Sad ja vas pitam, a ko ste bre vi? I po čijem nalogu to radite? Ako ste to sami osmislili, pa to je katastrofa. Pa bolje da su vam rekli. I na samom kraju, još jednom, svima vama iz te velike, zelene, borbene grupe, pa kako vam nije smetao osiromašeni uranijum u Srbiji? Što ga niste tražili po Novom Sadu? Imali zračenje u rafineriji, gospodo? Baš vas briga, to ne smeti ni da spomenete, jer odoše grantovi. Odoše pare. Nema više onda za Dobricu 15 miliona godišnje. Vratit će se na 500.000. Hoćete da osudite što se NATO srušio mostove? Kažite, ne sme, na šta liči rušenje mostova? Sve mostove su srušili u Novom Sadu. Ljudi su se skelom vozili kao u 19. veku. Ali to ne smete da kažete. To ne sme da se kaže. Koliko je zagađenje od gađanja rafinerije, gospodo zeleni? Kolika je kontaminacija zbog gađanja rafinerije, gospodo zeleni? Jel smete da spomenete to? Pa ne smete. Koliko je Dunav zagađen? Baš vas briga, ali ne može most da se gradi. Gradit će se. I to što ste uspeli da napravite pritisak javnosti u jednom slučaju, ne znači da ćete uspeti u bilo kom drugom. Ne da nećete, ne pada nam na pamet. A vi protestujte, na to imate pravo po zakonu, okupljajte se, pevajte, radite šta god hoćete, ali da više vi maltretirate celu zemlju, da se zemlja ne može graditi, zato što ste vi smislili da je vas, gospod Bog, na zemlju poslao, da vi odlučujete šta u Srbiji može da se radi, a šta ne. Izvinite, kad dođete na vlast, izborima, kao Viola von Kramon što je došla na vlast, onda ćete odlučivati. Do tada možete da pitate, možete da tražite, ali odlučivati nećete i zaustavljati Srbiju nećete. Hvala.